Dragi moji, dobrodošli u jednu od prvih prognoze za februar mesec. Februar 2021. 1.7. od 1. do 7. i upravo slažem karte koje su namenjene za taj period. Proveravam da li ih ima dve. Sad sam dodala za četvrti, a ovo je sedmi. Prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi i naravno kockice su tu. Kockice su da mi pokažu šta će se dešavati. Pet i četiri i devet. Verovatno spremanje za nešto novo što nam se dešava u februaru mesecu. Buran će biti taj februar mesec, jer i mladi mesec je u Vodoliji i puni mesec je u Devici, pa će biti dešavanja na svim mogućim nivoima. Primetit ćemo da se nešto dešava. Kad kažem nivoima, mislim na energetske nivoje. Možda ćemo se osetiti nekako orniji i spremniji da promenimo što nam je nametnuto u ovom mesecu februaru. Dobrodošli na kanal. Još jednom, hvala vam što me pratite, što se sa mnom. Ne zaboravite da se pretplatite, zvonce sa desne strane za sve one koje se nisu prijavili na moj kanal. I naravno, link za lične konsultacije u opisu videa. Već znate, Google forme ili druge forme, nije ni bitno. Sve što vas zanima je u opisu videa. Zapratite moj Instagram profil i moj stranicu, Facebook stranicu Ana Secret i Instagram profil Ana Secret 26. I da krenem. Karte su tu, kockice su tu. Idemo za prvi dan februara. Šta se dešava u tom prvom danu februara? On je pod dejstvom jedne osmice. 6 i 3 i 9. I taj prvi dan februara određuje negde šta će se dešavati. Osmice i brzina i pokret i rešavanje materijalnih pitanja i suočavanja sa nekim posledicama koje smo pravili, ili posledice, ili ne moraju biti greške, mogu biti samo posledice iz prošlosti. Da li smo nešto doneli kao odluku na vreme, da li smo nešto pogrešili, da revidiramo neke situacije koje su bile u prošlosti. Prva karta je karta ovog muškarca ovde, ovo je karta muške energije i slučajno je osmica Mars. Mars je vladar i ove karte i kaže se da je ovo neutralna karta koja ukazuje na dešavanja koja će biti na nivou, pa ne znam, porodičnih odnosa, rešavanje nekih porodičnih situacija, rasprave sa mlađim članovima porodice, pripremanje terena za neki događaj. Ova je osoba koja je prilično mirna, neutralna, koja kao da čeka neku naredbu. A 6 i 3 i 9 govori o nekoj situaciji koja je možda bila u prošlosti, ali u toj nedavnoj prošlosti, možda od januara meseca, nešto rešavamo što valja hitrost, bistrinu uma, razboritost. I mnogi od vas će želeti da promene nešto što je vezano za rutinu i da reše situaciju što dece, što mlađih, što bliže, što prijatelja, što pa da rešite sve ono što je nametnuto, to što je stajalo kao kost u grlu možda unazad od nekog oktobra meseca 2020. pa sada u februaru kao da dobija punu formu. Razgovori i slučajno se baš namestila karta ključa. Doduše, taj ključ ne vidim kroz ovaj broj, jer devetka nije ključ, devetka je odlaganje nekih rešenja koja su nam nametnuta, odlaganje i pregovori, i dogovori, i sporazumi. Ključ je uvek pozitivno, uvek pozitivna karta, jer sam naziv karte jeste pozitivan. Međutim, ključ je u rukama jedne osobe, ako bih tumačila doslovno značenje, kao da je vaš ključ i vaša ta neka dešavanja koja vi treba da rešite, kao da vi trebate predati ključ, odnosno rešenje u ruke nekoj osobi. Što god da je pitanju, ovo je sedmična prognoza, što god da je pitanju u narednom periodu. Šestica nam govori o porodična pitanja, dolaze
na naplatu, odnosno porodična dešavanja. Trojka takođe, možda u vezi neke papirologije puta, putovanja, nešto što je tipa i edukacije, škole. Svašta nešto što nam nadolazi baš u tom prvom danu februara meseca. Kao da ćemo se osetiti baš probuđeno u tom februaru mesecu da nešto pokrenemo. E sada, ključ je statična karta, ključ je karta koja ne ukazuje na događaj izuzev ovog Marsa. Ovde i ključ je pod dejstvom Venere. Ključ je muški i ženski princip. Kao da vam neko otvara neke nove prilike, šanse, opcije, a trebate mu se prepustiti ili trebate joj se prepustiti. Ovo je pozitivna karta ako usmerimo ovu energiju pokreta. Mars je uvek žurba, pokret, novi posao, novi ugovor, nešto što je novo, nešto što je ključ ili nešto što će vam dati doslovno ključ u ruke, odnosno razvezati neku situaciju. Čini mi se da je prvi, drugi ponedeljak, ne držite me za reč, obično omanem oko tih dana u nedelji, ali to nije ni bitno. Bitno je da možda tog prvog, drugog vi spoznate neke vaše talente i veštine i možda dobijete iznenada ideju kako da rešite neku situaciju koja vas je dugo držala. Jer trojka je ipak rešenje i put, šestica je možda će biti i vaši ukućani u to upleteni. Možda ćete rešavati i finansijsko pitanje porodice, a da vi to ga niste ni svesni. Odnosno, da sve ono što ste možda odlagali da rešite i da završite sada dolazi na naplatu i da je negde sada rešenje. Da, ključ je u nekoj muškoj osobi, da znate, muška osoba vam nosi rešenje za neku situaciju. To može biti i dete, i suprug, i partner, i poslovni partner, u zavisnosti od situacije u kojoj jeste. Idemo dalje. Drugi. Pet i dva, sedam. Sklonimo ovu kartu ovde, mi ne smeta. Da, to je devetka i ovde sedmica. Planina. Negativna karta, sama po prirodi je negativna karta, mada planina negde označava i vremenske uslove u kojima jesmo, negde hladnoću, zamrznuta osjećanja. Može da označava baš tog drugog koji je pod devetkom, da upravo zadržavamo neke promene koje su neminovne. Može negde da označava i neki naš osjećaj nezadovoljstva koje imamo sa emocijama i sa onim što očekujemo da nam neko uzvrati. Mi nešto dajemo, a taj neko nam ne odgovara, bar nam ne odgovara onoliko koliko smo mi planirali, odnosno koliko smo mi očekivali. Drugi može da se desi da vam se jave osobe koje su vezane za neku prošlost ili su iz neke prošlosti. Mogu vam se pojaviti i neke situacije koje ste upravo sa ovim ključem odlagali da rešite i sada su možda malo nagomilane, malo vam se ubacuju ljudi preko reda u život, ubacuju vam neke svoje probleme, svoje programe, pokušavaju malo da vas opstruišu. Ali ova planina je dobra u kontekstu, jer se slaže sa ovim muškarcem ovde, čvrstina, jačina, sposobnost da izdržite svaku promenu. Planina je i biti snažan i jak, ne samo biti pod ledom, okovan, nezainteresovan, tvrdoglav. Neki će reći da planina je tvrdoglavost, pa jeste, ali i odlaganje je planina. Možda tog drugog, sam broj dva je pod dejstvom meseca, a mesec je kolebanje. Kolebanje u emocijama, kolebanje oko situacije emotivne, da li da se upustite u nešto ili ne, da li da testirate neku situaciju ili ne, jer 5 i 2 daju testirati odnose, testirati ljude, testirati kroz razno razne situacije koje vam se nameću. Možda ćete tog drugog
da sretnete osobu koja vam može ukazati na neke prilike, opcije i na neke tajne. To nije nužno negativan broj. Zašto? Zato što mi je dvojka jaka. Dvojka je saradnja, kooperativnost. Možda ćete baš u tom periodu naići na razumevanje osobe koja je bila u istoj situaciji kao i ne mora da bude ništa negativno, ne mora da bude negativan događaj, ne mora da bude minus, ne mora da bude minus na računu, ne mora da bude nedostatak, može da bude samoća. Možda vam sa tog drugog najave ljudi na koje niste računali, od koji ste možda digli ruke, na koje ste zaboravili ili vam se osjećaju dužnima za neke situacije i žele to sada da isprave. Petica je druženje, dvojka je saradnja, pa to sve daje neku sedmicu. Sedmica je i misterija i ljubavna afera i priča i razgovor koji možda moraju u početku biti tajni. I zato se pojavljuje ova planina kao naznaka nečega što možda morate da skrivate za početak od nekog drugog. Takođe, i devetka ukazuje, evo, ja od deveci, a devetka ispod. Planina i cveće i poklon. Neko će možda upravo iz vaše suzdržanosti, odlaganja, čekanja da se neka situacija sredi, razumevanja, razumeti koliko ste vi darežljivi, koliko vi dajete, koliko vi pružate i upravo vam se kao poklon pojavljuje osoba, prilika. Možda neko vaše strpljenje, razumevanje, kooperativnost, saglasnost, učestvovanje u rešavanju nečijih problema. Vama kupi prijatelja, doslovno kažem kupi, dozove prijatelja, saradnika, pozitivno rešenje vaše situacije. Jer 5 i 2, 7 je uvek neočekivano kucanje na vrata. Planina i cveće, neko bi rekao, suzdržan u osjećanjima. Ali možda ta neka vaša obazrivost, kako tumačite neke pojave oko vas, upravo vama daju šansu i priliku da izbegnete neku nevolju. Jer planina je zastoj, ali zastoj i nevolja. Zastoj i preterana je preteranih nekih nadanja, odnosno ne zastoji, nego ne gajiti preterana nade, odnosno nemati preterane nade, i stoga se opet otvaraju neke druge prilike. Planina i cveće može da označava i vašu suzdržanost kada vam se dele neki komplimenti, kada vam se udeljuje nešto što vi smatrate da je pod nekim ključem ili da je pod znakom pitanja ili da je vredno testa. Jer ta dvojka daje sumnjičavost, daje kolebanje, daje sumnjate vi u ono što vam se kaže, verujete vi u neki dokaz. Takođe vam i daje osobu ova strpljenje i dugo, u stvari, dugo trpljenje, razumevanje procesa, razumevanje situacije oko vas, daje i situaciju, to jest pojavu osobe u vašem životu koja vam može pomoći i rešiti neku vašu situaciju kad se najmanje nadate. Može vam doneti pomoć, a da je i vi ne tražite. I da znate, neki zastoj, neko nerazumevanje, neko, pa ajde uslovno rečeno, stanje, stagnacije, za vas je dobro. Možda bi mogla tako i da prevedem. Nije nešto što se ne dešava, što stoji, što je zamrznuto, što mislite da neće izaći na dobro, ne znači da neće ishod, šta god da pitate ovog trenutka, biti pozitivan. To znači da je dobro nešto dožiti u ovom periodu, razmisliti i preosmisliti i da iza neke planine, iza nekog uzdržavanja, iza nekog odbijanja, iza nekog neodgovora stoji pozitivnost, stoji pozitivan ishod, šta god da je i kako god da vi to ne vidite sada, da je to sačekati, spremiti se, znači i negde pozitivan ishod događaja
I zato se nemojte nasedati na slatkorečive komentare i na neku nečiju slatkorečivost. Doslovno je to upozorenje vi koji žurite negdje i koji želite nešto pošto poto baš drugog dana februara da sredite. Idemo na treći. Pod jedinicom 3 i 3 su 6. Da, već sada lepi brojevi i taj 3 je pod dejstvom jedinice, pokret i karte srca. Odmah sam otvorila ispod kartu koja mi pojačava značenje ove prve karte ili ovog reda ovde. Da, možda neko privremeno blokiranje, neki neodgovor vama ili nečije ignorisanje. Dobro dođe. Nekada je dobro neke stvari odložiti, ne reagovati na ono što je zadato, ne izjašnjavati se ili pustiti doslovno, kako narod kaže, da vreme prođe. Jer ovo šestice su šestice koje se sastoje od dve trojke, a te dve trojke su vrlo moćne, su matrične brojevi. Sa druge strane, i ova šestica je, kad bolje pogledam, i šestica je i ovde, to je pitanje srca, pitanje ljubavi. Možda ćete vi sa vašim stavom otopiti nečije zaleđeno srce, možda ćete vi sa možda vašim neodgovorom i neuvlačenjem u neke intrige i ne biti deo nečijih problema i ne biti deo nečijih rešenja i biti deo neutralne grupe, odnosno zastupati neki neutralan stav. Jer trojka je taj neutralni stav. Trojka je takođe jedan princip, trojka je i duhovnost. Kada obratite pažnju na ljude oko sebe, baš tog trećeg dana, evo te trojke, možda saznate istinu i možda pogledate i zavirite u vaše srce i vidite koliko ste vi nečega dobijali i koliko ste vi za koliko ste vi možda bili i uskraćeni. Jer blanko karta je blanko karta. To vam je čak bez pokrića, to je osloni se baš tog trećeg samo na tvoje emocije. Pitaj tvoje srce, nemoj ishitriti sa odlukom, jer matrični broj uvek ukazuje da ono što treba da bude rešeno, baš tog trećeg će i biti rešeno. A sa neke treće strane, kad bolje razmislim, pojavu u vašem životu baš osobe koja vas može, jer trojka je broj ljubavi, zaintrigirati, koja vas može pomeriti, pokrenuti. Možda je to osoba koju sam već napomenula da može biti iz prošlosti. Možda je to osoba kojoj ste vi nešto ostali dužni ili ona ostala dužna vama. Pre bih rekla da je to neka osoba koja može vama nešto da duguje. Kad kažem duguje, da vam duguje objašnjenja. Ne morate samo da dugujete doslovno novac, neke materijalne stvari. Duguje vam neko ispunjenje svoje obaveze. Drage moji, ovo je karta srca, ovo je pozitivna karta, ovo je karta koja govori o emocijama, karta koja označava negdje da ćete možda malo više brinuti o vašim bliskima, možda ćete rešavati situaciju vezanu za vašu dete ili za vaše bliske ili za vaše ukućene, možda ćete rešavati situaciju koja je vezana za neke papire, dokumentaciju koje su možda negdje daleko, možda ćete rešavati nešto što je tipa škole i učenja, ali svakako u tome ćete uključiti upravo emociju, odnosno srce, i isključivo se voditi šta je vama neko pružio u prošlosti i koliko ćete vi na osnovu toga pružiti nekome drugom. Jer blanko karta je u stvari jedna otvorena karta. Karta koja vam doslovno može biti i džoker, kec u rukavu. Kad sam kod džokera, možda bih mogla da uključim i ove karte. Da vidimo šta tog trećeg preklapa blanko kartu. Da. Karta odluke, karta
bitnih stvari, karte pisama, karta i kašnjenja, karte kašnjenja, dobro, karta kašnjenja je i ovdje i karta kašnjenja mi ukazuje da, dobro, može neko kasniti sa svojom izjavom da vas ne razume ili da nešto trebate dodatno da pojasnite, ali da znate, obratite pažnju, naročito sa zvaničnim institucijama, jeste da ćete ovdje upaliti sve radare koje postoje, ali srce je, srčana čakra je ovdje otvorena. Možete se malo i dosađivati, možete vi u stvari dosađivati u vezi. Možda vi koji imate neke stabilne veze, da ne kažem brakove, možete osjetiti neku vrstu dosade, stagnacije, zasićenja. To je jedno privremeno stanje, ali ako bi gledalo na nivou dana, dve, trojke, može da doći do kašnjenja u nekim potpisima i u nekim papirima. Pripremite se. To mi je neka naznaka i samo da vidim. Neko bi od vas tražio protekciju i zaštitu tog trećeg. Idemo na četvrti. Tri, dva, pet. Lisica. Dobro, četvorka. Da vidimo šta je ispod. Da, to je na kartu što je falilo. Negativna karta, neutralna karta. Dobro, i dalje smo u području ispitivanja i preispitivanja. Dobro, možda ćete vi preispitivati vaše osjećanja i da li partner, da li osoba na koju se vi oslanjate, da li govori istinu, da li se vi možete oslaniti na nju. 3, 2, 5, 5 je neoslonac, broj koji sugeriše na neki neoslonac. Nemati oslonac i nemati poverenje u ono što je vama prikazano. Nemati srca, raščivijati neku situaciju, nemati srca nekome reći ne, to može da znači također taj četvrti. Četvrti je pod dejstvom dva kolebanje, može da bude i uticaj na vas. Negativan uticaj je da budete pod pritiskom tog četvrtog, da budete pod nekim pritiskom, pod nekom, ne mogu da kažem ucenu jer ne vidim nigdje baš ucenu, ali vidim da ćete biti pod nekim ispitivanjem i preispitivanjem da li ste nešto uradili dobro ili će možda vas ispitivati. Možda bude neka kontrola u februaru mjesecu, možda na samom početku se vama kroz ovu kartu lisice nagoveštava pokušaj da budete, odnosno sugeriše vam se da ako ne uradite nešto po ključu i kako neko očekuje i kako neko želi, možete biti kažnjeni ili uhvaćeni u neku vrstu zamke. Da, ali to naravno nećete dozvoliti jer iznad je karta raskrsnice, to je vrlo jaka karta, moćna karta. Jer kad raskrsnicu vidim rešenje. Raskrsnica daje više opcija, daje raskrsnica što više opcija i mogućnosti, ali daje da zastanete u nekoj promjeni i da razmislite kud vas vaše srce vodi. Već sam rekla da obratite pažnju na vaše srce, ali ova lisica ukazuje da vas srce i emocije nekada može prevariti, da neko može da zloupotrebi vašu srčanost, vašu emociju, da ova petica iskoristi neku vašu dobru volju da vas nagovori, da utiče. Petica je i broj uticaja na jedan skriveni podmukao način. Možda ovog četvrtog se vi susretnete sa nekom situacijom koja je ultimativna, da nešto na brzinu rešite, kad kažem na brzinu, pod uticajem nekog drugog i da vam se doslovno maše sa nekim papirima i dokumentima koji su možda bili potpisani od ranije, ali su prestali da važe jer ova planina mi kaže prestanak važenja. Ovo cveće, obrati pažnju, nije baš onako kao što izgleda na prvi pogled. I ova šestica mi ukazuje također na razmenu nekih dokumenata koje se tiču vlasništva, posjeda i tako nekih tih
tih stvari, formalnih, rešavanje tih formalnih stvari. Nemojte upasti u zamku koja vam može prirediti neko ko se razume možda u zakonsku proceduru. Ne razume se dovoljno, nešto se menja, nešto je u tranziciji, nešto je u promjeni. I to kad je nešto u tranziciji, pet je broj promjena u petu, u broju pet se vi ne zaustavljate, u broju pet se krećete. A ova četvorka trećeg je ukazivala na zastoj, na stati, na razmisliti, na ne potpisivati. Ali lisica u danu broj 4 ukazuje, a opet i ovo petica kad bolje pogledam, neko vas može i uplasti u neku situaciju, a da vi toga niste svesni. Uvući vas u neku priču, u neki komentar, u neku raspravu, u neku grupu, u udruženje, u šta god, a da vi ne znate šta je pozadina toga. Možda ćete vi ispunjavati nečije želje, a to će biti, u stvari u tome će biti pokušaj nekog da vas privoli na neka rešenja koje ne odgovaraju vama. Rešenja vidim na samom početku, već tog 1. februara. Ne zaboravite, vi imate ključ u ruci od ovog 1. februara i vi rešavate situaciju u skladu sa ključem koji vi dobijete. Petica je put, pokret, rasprava, razumevanje, razmena, mentalna razmena. A raskrsnica je, možda ćete susretati sa različitim procedurama, možda ćete potpisivati niz dokumenta koja su nejasna, tražite savet, nemojte da budete uhvaćeni u zamku neznanja ili kroz nečije odlaganje i nečiju bezobrazluk ili nečiju blokadu, nemojte vi da budete deo toga. Neko će vas možda tog četvrtog blokirati u nekim promenama, ali da znate da je to namerno i da je to neka namerna opstrukcija. Mnogi od vas će želiti nešto da započnu svoje. Može to biti i hobi, da se razumemo. Ova je karta raditi ono što volite. Da znate, možda ćete tog prvi, drugi, treći, četvrti da bežite tog četvrtog od neke obaveze koju vam neko nameće ili će vam možda neko nametati neki ultimatum, neko rešenje. Nije vama na korist, samo je to jedno malo upozorenje. Ajmo na peti. 4, 1, 5. Eto, i doslovno je broj 5. Peti. Da vidimo šta je peti. Pa da, ja vam upozorenju da ne brzate, a ono jeste. Karta putovanja, karta koja je značajna, lisica i put. Događaji se polako ređaju red za redom, ali vi odložite vašu reakciju i broj 5 odluke. Ne donosite odluke na prečac. Ova lisica je možda bila upozorenje na poslovnom nivou. Ova lisica je možda bila upozorenje na emotivnom nivou. Nemojte mešati vaš posao sa emocijama. Možda vas i upozorava da vam kolege s posla mogu nešto spletkariti. Možda vas ukazuje na eventualnu krađu ili neko neslaganje u nekoj računici već sada na samom početku februara, a da kasnije saznate za to, jer pogledajte, ovo je znak za kasnije. Ova raskrsnica je, ono što sam rekla da volim da je vidim, raskrsnica je uvek znak na kome trebate, odnosno mesto na kome su znaci, a na koje vi trebate obratiti pažnju. Ovde nije samo jedan znak, ovde je više znakova, ovde je više obrazaca, ovde je više opcija. Možda ćete tog petog da rešite neku situaciju, da dobijete neke vesti u vezi vašeg posla, u vezi vaših bliskih. Ali to nemojte da uzimate zdravo za gotovo, jer je to podložno promeni. Naročito ako se od vas insistira da vi da ste vi učesnik u nekoj promjeni, pa bi vas upozorila sa velikom pažnjom i razumevanjem uzmite u obzir sve što tog petog dobijate. Jer pet je broj svađi, nerazumevanja.
Ne iz toga da neko želi da isprovocira kod vas svađu, pogledajte ovu lisicu, nije ni stvar provokacije. Može biti da pogrešno nešto izračunate, da pogrešno donesete pogrešan zaključak, naravno na osnovu pogrešnih podataka. Vi koji baratate sa nekim podacima, obratite pažnju na podatke, jer taj pet je pod dejstvom trojke, ona je put, ona je kontakt, novi kontakt, doslovno je put sa ovom kartom ship, odnosno putovanja. Ova je karta i vremena, kada ćete imati neki vremenski rok. Može da dođe do nekog odlaganja upravo tog petog i da valja odložiti neku odluku. U stvari, glavne odluke odlažete. Možete ove minorne, nebitne, sporedne odlukice da donesete, ali što se tiče neke budućnosti i dugoročnih planova, i ako vas neko pita da se negde odredite, nemojte baš to određivanje tako naglo. Mart mesec čini mi se da je 11. to je u drugoj nedelji i on je u Vodoliji ako se ne varam i tu može da dođe do promene planova. A ovde vam se već na samom početku meseca najavljuje da sve ono što ste planirali pa možda u tom januaru pa možda i u 2020. da je to podložno promeni drastičnoj promeni. Zašto? Zato što lisica pored srca je uvek lažna naklonost, lažna emocija ili lažan osjećaj sigurnosti. Ne verujte u osobe koje vam naprasno pokazuju vaše emocije i prikazuju privrženost, jer iza toga nešto kao stoji, pogledajte ova karta, sačekaj. Nemoj da veruješ svemu što čuješ tog minuta, tog sekunda, naročito ako su neki obračuni u pitanju i naročito ako ste deo nekog sistema. Sistem se obračunava sam po sebi, nemojte vi biti deo nečijeg obračuna ili nečije sredstvo preko koga će se neko obračunati. Ovo je karta put, ovo je karta promene. Odložite sve krupne odluke za malo kasnije, jer mislim da uslovi nisu zreli. Može vam se potkrasti greška sa nekim papirima i dokumentima, ali vam se može potkrasti da vam neko namerno potura neku priču koja prolazi kod vas možda duži vremenski period, da sada trebate obratiti pažnju. Ovo raskrsnica vam je dala negde naznake i ovde naravno moguća promena u rasporedu i promena kolega u narednom periodu ili kolege odlaze ili vi odlazite, ali svakako ćete dobiti informaciju o nekim odlascima i o nekim promenama. Ajmo na šesti drugi. Šesti, tri, devet. I četvorka, čini mi se da je to subota, ali nećemo se baš držati toga. Da vidimo šta mi je izašlo. Za šesti drugi je da, znak četvorke, po znaku broja četvorke, četvorke, upravo stani, ne žuri, odlaži. Pa da, čim je zmija tu, to je upozorenje. A još kada 639 oprez lošeg proračuna i loše procene, zmija i oblak. Da, kao da bi možda tog šestog neko tražio vašu grešku. Zmija je upozorenje, zmija je negativna energija, a zmija je i zloupotreba. Vi koji imate na poslu neke situacije da budete neki svedoci nekih događaja, pa izbegnite da budete svedoci ako je ikako moguće da izbegnete. Ako nije moguće, nemojte se izjašnjavati jer taj šesti je pod vladavinom četvorke.
Možda da se nešto retroaktivno vrati unazad, da se preispituju neke stvari baš tog šestog i da se traži od vas šta vi mislite, kako vi vidite rešenje situacije. Nemojte da lutate, jer pored je karta oblaci. Oblaci su nejasni odnosi. Možda će neko, zmija je i seksualnost i negde igranje na kartu emocija, ali na kartu niskih strasti. Možda će neko želeti da vas kroz neku emociju, kroz neku vaš poriv, vašu slabost, da vas uplete u neki odnos ili da vam da lažne nade. Četvorka je stagniranje, stagnirati, to je savet. Stagniraj, ne žuri, to ste već dobili i petog kao savet, a ova devetka takođe potvrđuje oblake. Oblaci su generalno negativni, ovo su dve negativne karte i pored pozitivnih karata. Čega se čuvati? Možda je to internet, možda je to informacija putem interneta, možda je to novo polje, nejasno polje, možda je to neki vaš greh iz prošlosti ili neko o vama nešto zna iz prošlosti pa vam može prišiti, pripisati i doslovno, pa ne mogu sad ka da kažem ovde ucenjivati, ali može da se pojavi osoba koja vam može negde tog šestog, drugog, podsjetiti vas na neke situacije iz vaše prošlosti, na nešto što ste vi možda zaboravili. Četvorka je zaboraviti. Može da bude i ovde razrešenje nekih dužničkih situacija. Da, pazite šta izražavate, iskazujete, šta govorite, koje informacije uzimate kao istinite i da li su te informacije istinite. Pojavlja se osoba koja može igrati na kartu emocija ili može igrati na kartu neke poznavanja neke vaših osobina i vaših mana. Kao da vas neko profiliše. Budite oprezni šta od informacija pričate ili odajete o sebi. Takođe može da ova zmija bude i upozorenje da se neko pokazuje doslovno kao zmija, kao neprijatelj, kada pokazuje svoju pravo lice, do duše kroz neku nejasnu okolnost, kroz neku sitnicu, možda da u nekim gestovima prepoznate neprijatelje. Možda da taj šesti bude i dan kada vi saznate ko je vama nešto radio iza leđa, ko je nešto muvo, skretao vama pažnju, davao vam neke pogrešne informacije, ometao vas u nekim vašim planovima. Takođe, može da vam ukaže i na osobu koja vam obećava nešto, a nema nameru da vam ispuni iz toga što je slaba, bedna, mizerna, niska, zavlači vas, daje vam lažnu sliku, jer oblaci su uvek imati lažnu sliku i percepciju o osobi. Ali ova zmija je uvek upozorenje. Zmija nikad se ne pojavi bez razloga. Da, samo da vidim. A možda ćete naglo želiti od ovog februara da menjate nešto što je u ishrani. Dobro, to bi bilo dobro. Ovde je nagovešte i možda više čajeva ili tako neke tečnosti. Ako sad govorim u tom smislu, da posunit ćete možda i vašu uvernost partnera i osobe i generalno svih oko vas. Da, možda vas neko želi na brzinu uhvatiti vi koji gledate sada tog šestog na neku emociju. To može biti i vaše dete, to može da bude i vaš partner, to može da bude ma bilo ko. Pogledajte, igrati na sigurnu kartu. Može vas neko pokušati uhvatiti na tu na neku sitnu malu emociju, a to bi vas povuklo u neki problem i neku neizvesnost kasnije. Možda neko pokušava da kupi vreme kod vas, ako su u pitanju emotivni odnosi, da vam daje lažnu nadu. Pa čuvajte se možda ovog šestog, drugog, da partner stvarno ne pokaže svoje prave osobine. To vam neće prijati, ali je dobro opet znati s kim vi imate posla. Da, to može da bude i to, ali može da znači i pojavu osobe koja vas može i tekako
opčiniti, zaseniti. Može da bude i to. Ajmo da vidimo. Ajmo da vidimo taj sedmi, drugi. Šest i četiri. 10, pa da. Da vidimo. 10 i ovo jeste jahač. Pa da, posle možda neke traumatične situacije koje nije da traje od ove nedelje, možda traje od moje prognoze u januaru. Čini mi se 22. januar. Od 22. ta prognoza pa nadalje. Možda da se razvija neka situacija koja je u januaru mesecu, jer ovo je januar mesec, ako sad gledam doslovno da mi se sad preslikava januar, pa neka situacija možda je u 26. i 22. 14. januara počela da se dešava, da se razvija. Pa vi koji komunicirate dosta sa drugima i koji ste stalno u pokretu, budite oprezni jer možete naići na neku informaciju koju treba proveriti. Sa druge strane, najavu nekih ljubavnih susreta i događanja. Pa da, jeste i ljubavni mesec, februar mesec je dan ljubavi, odnosno mesec ljubavi, a dani ljubavi su ceo februar mesec, tako ga vidim, iako je on hladan. Možda ćete vi kroz ovaj dolazak, iznenadni dolazak osobe i ova karta knjige, odnosno nejasnih odnosa, možda vam se u februaru mesecu otvori prilika da komunicirate sa novima, otvara vam se neka nova emotivna priča, jer ova zmija ne mora da bude nužno negativno i upozorenja, može da bude pojava i test koji vam može dati partner da vas proveri koliko ste vi lojalni. Jer vidite, ovaj jahač je iznad karta srca. Možda vam se pojavi osoba koja vas i te kako može zaintrigirati i uneti zebnju kod vašeg partnera i strah da vas ne izgubi. Pa, sa razlogom, ovde bih iskreno rekla sa razlogom. Doslovno u ovom februaru mesecu možda se dešavalo nešto što ste vi zaledili, zažmurili na jedno oko, ne želite da vidite, sada vidite da je partner bio i sebičan i koristio neku vašu situaciju, ali to otvara vama priliku da upoznate neku osobu koja vas i te kako može zaintrigirati i sa sobom nosi mnogo toga nerazjašnjenog, naročito ako lisica ispod karte tajna. Možda vam se pojavi osoba iz prošlosti koja nosi tajnu, nosi izazov, nosi misteriju, nosi zabranjeno voće, doslovno bih rekla zabranjeno voće. Da, možda ćete vi biti u iskušenju kroz jednu osobu koja je možda daleko, možda na nekom putu ili se samo tako predstavlja kroz ove oblake. A definitivno sedmi je pod dejstvom petica. Petica je Merkur, komunikacija, put, pojava, osoba u vašem životu koja će vas menjati, kroz koje ćete učiti, kroz koje ćete nešto saznavati. Možda tog sedmog saznate istinu koja se ne krila od vas. Možda tog sedmog dobijete neku novu ponudu. Možda tog sedmog potpišete neke papire koje će biti od važnosti kasnije, koje će vam odrediti nešto kasnije. Pogledajte, ovo kasnije, ipak ovo kasnije. A možda vam jedna osoba tog sedmog ili ova cijela sedmica od prvog do sedmog, drugog otvori da drugačije posmatrate malo partnera, da drugačije vidite odnose, da nije sve onako kao što vam je izgledalo u prvi mah. I da ova zmija predstavlja vaš lični test, vaš lični izbor i koliko ste se vi ovde davali, koliko ste vi pružali. Da možda vam neko ponudi nešto što ne možete odbiti u svakom smislu te reči i malo vam unese konfuzije, ovi oblaci su konfuzija u život. Da,
možda taj februar mesec koji ja zovem ljubavni mesec. Možete pogledati i ljubavni ritual. Pre 2 godine sam snimila, kad se bolje sad smislim, da moj video ljubavni ritual i ljubavna dešavanja za februar mesec, ne znam da li da snimim taj video, eto sad mi pade na pamet. Pošaljite mi u DM na Instagram profil AnaSecret26 ako želite nešto tog tipa da vam snimim za februar mesec. Što god da želite, pošaljite mi u DM i zapratite moj Instagram profil, moju Facebook stranicu. I evo, završila sam sa ovom prognozom od 1. do 7. 2. Dobro mi došli u februar i vidimo se u narednim prognozama od 8. do 14. je sledeće.